Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tragom zanatskog piva. Emisije za sve ljubitelje piva, ali i one koji će to tek postati, jer pivo ćete zavoliti uz naše priče o našim najboljim zanatskim pivarama. Nalazimo se u Beogradu, prestonici Srbije, gradu veoma burne istorije, jednom od najstarijih u Evropi. Gradu koji se nalazi na raskrsnici puteva, podno Avale, na ušću Save i Dunava. Beograd je tokom godina postao velika i ozbiljna metropola sa svim onim što metropole sobom nose. E baš u ovoj našoj metropoli, samo na 5 minuta vožnje od centra, preko puta Ade Ciganlije, skrio se Tap Room Dogma pivare, jedinstveno mesto u gradu gde možete uživati u druženju uz pivo dok posmatrate kako se u proizvodnom delu kuvaju ti isti pivski delikatesi. Pozdrav ljudi, danas smo u Beogradu u pivari Dogma i razgovarat ćemo sa Vladimirom Stojkovićem. Vlado, živjeli, dobrodošli. Živjeli, bolje te našli. Mogu bi ja i da skinem naočare, što da ne. Kako želiš. U suštini, kao na svakom početku, ono što nas zanima je kako je počelo sve. Koja je neka vaša istorija? Pa, dosta je dugo fermentisala ta ideja u mom fermentoru od mozga. I negde sama prva pomisao da ja negde imam, odnosno da budem jedan od osnivača i da vodim biznis vezan za mikropivaru, je došla negde u srednjoj školi, ono kada smo svi krenuli da uživamo u ovom sjajnom napitku. Kod nas u to vreme jedino da kažeš ozbiljno obitavao i radio gospodin Livius, pozdrav za cara iz Kruger i Brenta, i tada su u to vreme negde krenuli i drugari iz Crne Kornjače. I znači nešto se dešavalo u tim momentima kada sam ja tek razmišljao kad o tome da se nešto desi. I eto, 15-16 godina kasnije mi krenu smo. Znači 2016. 20. jula slavimo 4 godine onako jako. I tada kuvamo prvi put hoptopoda ovde. Setionik i hoptopod su definisani recepti u fazi kućnog pivarstva. A recimo, eto, hoptopod nekako se ističe i sam si ga spomenuo. Hoptopod je negde osvojio srce i jetre svih naših fanova, zato što je pivo od 6,5% sa popriličnim karakterom, ali opet izbalansiran toliko da možeš da uživaš u sesiji. Ne, meni je zanimljiv on kao stil, odnosno kao neko pivo koje bi u teoriji bilo nešto bi teže prošlo kod naših konzumenata jer su navikli na neku industriju. Šta, IPA? Pa to se promenilo, mater. Ali to, zato mi je to i zanimljivo. To se promenilo drastično. Pre par godina je bilo, aha, jako mi je ukusno, ne volim ukus u pivu, ali vidim da se to nekako tržište menja, pa ćemo se malo i toga dotaći. Ali eto, samo pivo, sam hoptopod kod vas čini 50% proizvodnje, jel da? Pa da, zavisi od doba godine, ali sada se trudimo, s obzirom da u ovom trenutku imamo nekih 48.000 litara u fermentorima na mešanom nivou, mi se trudimo da u svakom trenutku imamo 24.000 litara hoptopoda u fermentaciji. Volimo da dobro pojedemo, dobro popijemo, da sve to bude jako ukusno. I
zašto se IPA generalno prima u svetu kao stil i zašto je najpopularniji craft stil, koliko god se pojavilo sada novih pivskih stilova, novih, ne znam, hajpova oko ne znam nijakakvih novih, novih hibrida od pivskih stilova. IPA će uvijek biti pobednik sa te strane, baš zato što objedinjuje potrebe čoveka koji je hedonist. U kom smjeru misliš da će ići naša scena u sljedećih, naprijed, 5 godina? Generalno, ne mislim na dogmu direktno, možeš se i toga dotići kako razmišljate, ali da li si, bez obzira na trenutnu situaciju, negdje optimista, ili je tu smo postigli neki nivo gdje možda ćemo da plivamo, ili će to baš onako da skoči? Ovo je jako mlada kategorija. Ja sam ekstremno ponosan na nekoliko činjenica, poslije ćemo o proizvodnji i o tu ću vam reći jednu činjenicu na koju sam nevjerojatno, nevjerojatno ponosan, ali ovo je mlada kategorija u kojoj mi gradimo prvo sami sebe, sa te biznis strane, a onda gradimo i ljude oko nas, naše kooperante. A eto, spomenuo si na što si ponosan, ajde da na tu temu pređemo ovako. Šta bi izdvojio da je bio možda najveći izazov, lično kod vas, i nešto što bi možda pomoglo nekim budućim mladim Vladimirima koji se upuštaju ovakav biznis, odnosno prvo ljubav, pa da je možda pretvore u biznis. Pa onda pivo. Da. Šta je bio, da kažem, nešto što bi možda ti drugačije uradio, odnosno vi, i posle šta je nešto na što si najponosnije u cijelom tom procesu od te 2014. do sada? Pazi ovako, to je prva od stvari na koje sam ponosan, to je da smo u startu imali 99, ne znam koliko druge decimale, ove prve decimale imali srpske opreme. Srpski su svi dobavljači bili, tek su neke pumpe bile, Nemačka, Amerika, za aerovodu, za varionicu. Sve je određeno bilo u Srbiji i to mi je onako bilo baš ovaj... Da. Baš sam bio ponosan na to, zato što iz nekoliko razloga, uvek kada sam vodio i pre te ture kroz pivaru, brz servis, niska cena, a pritom super kvalitet. A ta druga stvar na koju sam žešće ponosan jeste što od ovo 600 ljudi koji sada rade u proizvodnji, njih petoro su diplomirani inženjeri prehrambene tehnologije, jasno. Moje kolege. Što je retko, bar ne za sad kod nas. Ne postoji u Evropi, tačno. Ne znam da li u svetu postoji. Šta je meni još zanimljivo sa vaše strane, što očigledno da nije cilj samo neki profit. Vidim da radite puno i u nekih humanitarnim delatnostima, odnosno imate to pivo Hope se zove, jel da? Da, da, da. Koje, kada neko kupi tu limenku, određen deo novca ide u humanitarne svrhe i to mi jako lepo, nadam se da će i ostali, ne samo pivari, nego mnogi drugi ljudi koji se bave biznisom kod nas preuzeti takvu ideju, onda reciklaža. To je isto nešto jako lepo, vidim da imate svoje limenke, lepo to i urađeno, i dizajn, i sve to prodaje neku priču. I reci mi koliko u suštini je taj neki vizualni deo bitan u poslu? Kad bi ti sad ovako sa strane... Pa, mislim da je bitan sada, postavi sve. Nije to pitanje samo vizuelnog momenta. Da li kvalitet piva bitnije od... Ne, samo, znači to su sve komponente određenog proizvoda, ne znam. Znaš, kada vidiš ove kamere ovdje, kada razmisliš o tome, neko kupuje stvar na osnovu vizualnog identiteta, eto prvo. Neko uzme ovu limenku i dotakne i izvali da smo mi postali kao jedinstveni po ovom laku. Ja sad vidim neke kolege to rade, što je sjajno, što je opet evolucija scene. Ali, pomenuo si Hope. I igrom slučaja se poklopilo da smo mi to skuvali u vreme kada je gotov bio ovaj prvi, hajde da kažeš, prva polovina talasa korone. I onda to prezentirali. Meni je stvarno bila ideja da prvi ljudi na pameti su mi bili beskućnici, zato ćemo i deo novca dati udruženju građana za krov. Konkretno onaj natpis Dogma iza, sastavljen od žičanih slova, u suštini limenke, su kante za limenke, odnosno limenke koje će se reciklirati i deo, odnosno ne deo, nego ceo prihod od reciklaže će otići udruženju građana Humanost iz Sombora i to je sve u režiji naših drugara iz Riken fondacije, zbog njih smo stavili i ovu poruku
drink fresh, don't trash, recycle. Sarađujemo sa njima, oni su ogranak bulk packaginga i firme koja nam je dosta pomogla u cijeloj misiji da toga da budemo prva srpska kraft limenka i da budemo prva pivara u Srbiji koja ima svoju punicu za limenke. Ali ne znam da li ste vidjeli na društvenim mrežama, napravili smo fiću opet, delom nam je pomogao i Riken. I Riken, to je atrakcija koju policija zaustavlja da bi se slikala, da bi se ufotkali. Gomila ljudi isto zna da reaguje jako pozitivno to i njima će u glavi ostajati dogma. To su sve leri koji nam pospešuju biznis. Odvojivi. Vlado, ništa, hvala na razgovoru. Nadam se da ćemo se vidjeti opet. Živjeli još jednom, pivo je odlično. Živjeli. Da li ste znali da je preko 80% piva koje se konzumira u svetu industrijsko svetlo pivo? Samim tim, velike industrijske pivare imaju veliku prodaju i zaradu, što se osjeti u kvalitetu piva. Zbog pada kvaliteta industrijskog piva dolazi do ekspanzije zanatskog, koje polako preuzima primat kod pravih ljubitelja dobrog ukusa i poznavaoca piva. Zanatsko pivo se pravi u kućnim uslovima ili u registrovanim zanatskim pivarama. Ova piva karakterišu tradicionalna načela proizvodnje od kvalitetnih i prirodnih sastojaka, sa odsustvom procesa filtracije i pasterizacije. Pokreti koji promovišu ovo pivarstvo javljuju se širom sveta od 70. godina prošlog veka, a sve je počelo u Sjedinjenim Američkim Državama donošenjem Carterovog zakona o kućnom pivarstvu iz 1978. godine, kojim se dozvoljava proizvodnja malih količina piva, a već naredne godine Carter potpisuje deregulaciju u pivarskoj industriji, čime je olakšao početak rada novih pivara. Rezultat toga je da kućno pivarstvo 80. i 90. godina 20. veka postaje izuzetno popularno. Do ekspanzije dolazi sredinom 90. godina prošlog veka, kada su kuće pivarstva manufakturu iz hobija podigle na viši nivo i pokrenule ozbiljnu proizvodnju. Na tržištu Sjedinjenih Američkih Država, jednom od najvećih na svetu po proizvodnji zanatskog piva, takozvano craft pivo učestvuje sa više od 12%. Danas zanatsko pivo je najbrže rastuće tržište alkoholnih pića na svetu. Moderno zanatsko pivo pomera granice i inspiriše novu generaciju proizvođača piva koji su prinuđeni konstantno da usavršavaju i redefinišu doživljaj piva. Ali čao. Ćao, čao. Zvoli. Reci mi, da li mogu da nam jedno tri piva, četiri prikažeš i da kažeš nešto malo više o njima? Baš, nije problem. Znači, po mojoj preporuci, evo, krenut ćemo prvo od možda i samog simbola Dogmine pivare, pivo koje se zove Hoptopod. Radi se o India Pale Ale pivu. Poprilično je zakmeljeno, ima vrlo prepoznatljive arome i savršena gorčina. Ako si se nekad zapitao kako izgleda to neko hmelj čudovište, to je odgovor na to tvoje pitanje. Tako da, sljedeće, na primjer. Da bi nam rekao nešto više o samom ovom stilu piva, odnosno ovom pivu. Pazi, India Pale Ale pivo je pivo koji u sebi ima veliku količinu hmelja. Baš zbog toga što... znaš kako je nastalo? U suštini, dok je Britanija cela, sad malo istorije da pričam, dok je Britanija kolonizovala svet, oni su pivo prevozili brodovima u bačvama
ispod Afrike do Indije, znaš. I sad, da bi to pivo duže ostalo sveže, da bi ostalo sveže, da se ne bi kvarilo, dodavali su dosta veliku količinu hmelja, znaš. I samim tim duže je trajala fermentacija i kada su na kraju probali pivo iz tih bača sa većom količinom hmelja, dobili su taj to. India Pale Ale, da. Tako da. Sledeće, sipat ću vam Svetionik, koji je, e sad, to je klasičan Pale Ale, 5,5% alkohola, nije ni previše citrusa, ni previše gorko, i jedno je od prvih piva uz Koptoput koje je izašlo iz Dogmine kuhinje. Jasno. Znači, vrlo interesantan, onako savršeno izbalansiran ukus. Vidjet ćeš o čemu ti pričam. Viš, boja je slična, ali je... E sad, daći da probaš isto pšenično, Hefeweiss, znači nemački stil piva, sa dodatkom soka ili kaše maline, sveže maline. Pazi, zbog tih nekih pšeničnih sladova ima određen, znaš, onaj ukus banane i tako nešto. E sad, uz dodatak maline daje mu kiselo-slatki ukus. Tako da je samo pivo je skroz interesantno, znaš. Drugačije od India Pale Ale ili Pale Ale pivo. E, izvoli. Znaš, ima boju maline. Da, da. A se ona dobija samo malinom ili... Pa pazi, imaš, znači to je pšenično pivo, kažem ti, znači pšenični sladovi, određene vrste hmelja i dodatak kaše maline, sveže maline, znaš. Tako da... Da, baš ima jak miris. Da, da, i skroz je osvežavajuće. Da, ovo je favorit kod dama, pretpostavljam. Upravo. E, i daćemo da probate jedno malo drugačije, ali skroz interesantno pivo. Naprimer, radi se o ayahuasca. Ayahuasca je, nazvali smo ga Jungle Ale pivo. Interesantno je zbog toga što u to pivo stavljamo kleku, seme kleke, i da bi smanjili tu aromu, samo aromu kleke, pošto znaš i sam ima ovaj jak ukus, dodajemo koru naranđa. A boja se dobija karamelizovanim sladovima. Zbog toga ima tako tamno brown boju. Lepo, da. Da, skroz interesantno. Znači, tom pivu, kako je neko rekao, tom pivu prilaziš bez predrasuda. Jasne. Znači, moraš tako, znaš, skroz je drugačiji. Da, baš je specifično. Da, ne znam tako da, eto, to su neka piva koji bih vam preporučio. Hvala, Vlado. Hvala vam. Uživaj, vidimo se. Vidimo se, prijetno. Ćao, Luka. Bravo. Kako si? Dobre. Ništa, ovde smo da nam malo pokažeš oko proizvodnje, kako to kod vas izgleda, pa ako možeš kratko da nas provedeš kroz ceo proces na brzinu, bila bi nam čast. Tehnološki proces proizvodnje piva započinje u ovom sudu. U ovom sudu mešamo slad sa vodom, dolazi do ekstrakcije radnih jedinjenja slada i enzimske razgradnje. Glavna enzimska razgradnja je od skroba do šećera u tokom ovom procesu ukomljavanja. Kada se proces ukomljavanja završi, neophodno je u narednom sudu, onom gore, da razdvojimo dve frakcije čvrsto od tečne. Tečna frakcija nastaje sladovina, ona se razdvaja od čvrstog dela slada koje se naziva trop i on se kasnije koristi kao stočna hrana. Ta sladovina koja se iscedila u bistreniku vraća se u sud pomoljak koji više ima drugu funkciju, kao sada je kuvač. Kao kuvač, i tu sladovina kuva. Tu u njega dodajemo hmelj radi gorčine. Kad se završi proces kuvanja sladovine, sladovinu šaljemo u virpul, nastaje talog, ta sladovina se bistri, u taj virpul dodajemo dodatno još hmelja radi arome, radi ukusa i arome od samog hmelja. Jasno, da.
Ovaj sud je inače podeljen kao dva suda. Ovaj gornji deo je Bistrenik, on služi za sedjenje, dok je ovaj donji sud Virpov. E sad možemo da imamo drugi deo nakon toga. Kada smo izbistrili našu sladovinu u Virpulu, drugi deo procesa je hlađenje te iste sladovine. Znači, potrebno je da tu sladovinu ohladimo na potrebnu temperaturu kvasca da bi on mogao da fermentiše, da, u optimalnoj temperaturi. To je, hlađenje se obavlja u ovom sudu, izmenjivač toplote. Nakon toga se vrši transfer te ohlađene sladovine u fermentore. E, u tim sudovima se pravi naše pivo. Pokazat ću vam gde. Ovo je fermentor. Tu prebacujemo našu sladovinu u njega i dodajemo kvasac. Kvasac fermentiše sladovinu, znači onaj šećer koji nam se stvorio tokom komljenja. Kvasac koristi i stvara alkohol. Jasno, da. I od sladovine pretvara u pivo. Ovo je fermentor od 4000 litara kapacitet. Imamo još dva fermentora od 2000 litara, dva fermentora od 8000 litara i 7 fermentora od 4000 litara. Sad može da nastane ratno s njim. Jasno, jasno. Tu onda pivo stoji određeno vreme, da. Sazreva. Da, nakon fermentacije pivo odležava, kvasa se taloži, ona se bistri i nakon otprilike 20 do 40 dana, zavisi od piva, najčešće je to oko 30 dana, pivo može da se toči, da li sad u buriće, da li ćemo u flašice ili u limenke. Odlično, nama je zanimljivo da vidimo možda taj cijel proces flaširanja i stavljanja piva u limenke, pa ćeš nam pokazati to. Mogu i o tome da ispričam. Važ luk, ajmo da vidimo. To je nešto što, koliko sam razumeo, od skoro ste uveli flaširanje u limenke, jel da? Da. Ovde se sad puni, pune flašice, linija za flaširanje. Započinjemo sa ispiranjem flašice. Nakon toga one se pune, imamo 12 punjača odjednom. Nakon punjenja, flašice se zatvaraju. Nakon toga, flašice se peru. I nakon toga se etiketiraju. Jasno, jasno. Na onoj mašini. Naša pivara od skora počela i da puni pivo u limenke, tako da ovoj mašini se to dešava. Jasno. U ovom delu se limenke pune, a u ovom delu se limenke zatvaraju. Jasno, da. Ona ima kapacitet, sada ako je zanimljivo, možda oko 2000 limenki po satu. Stvarno? Izuzetno je brza, da. Da. Sjajno, odlično. Ništa, Luka, hvala ti puno, nastavi ti sa radom, nemoj da ti više smetamo. Hvala vam. Vidimo se i pozdrav. Vidimo se, pozdrav. I što bi Duško Radović rekao, ko je imao sreću da se jutros probudi u Beogradu, dovoljno je već postigao. A mi ćemo dodati, ko je imao sreću da proba Dogma pivo, uvek će se istom vraćati.